Sezona krpelja u punom je zamahu, njihov ugriz sam po sebi nije opasan, no može postati ukoliko je krpelj zaražen. Sa Novopazovčanima smo proverili šta raditi u slučaju da im dete ili unuče ujede ovaj insekt. Odmah kod doktora, šta bi ja sad sama tu čačkala kad nemam pojma, ni malte nekako izgleda krpelj. Kad sam bio mladih godina kod ovi, ja sam vadili to sami pa nije bilo opasno. Ne bi sama da to nikad vadila krpelj. I dok pojedini zdravstveni radnici prebacuju posao vađenja krpelja s jednih na druge, u manjim sredinama je slučaj drugačiji. Da li zato što je samo pre nekoliko dana na adresu svih domova zdravlja stigao dopis resornog ministarstva ili je pak lekarima potrebna dodatna edukacija kada je u pitanju petominutno vađenje ovog parazita koji sisa krv? Svaki zdravstveni radnik je obučen i ima sredstva s kojim može da izvadi krpelj iz kože. Bitno je da se krpelj uhvati što bliže koži, dakle negde u predjelu glave krpelja sa pincetom, pritisne se i polako se izvlači van. Znači nema okretanja, uvijanja. Poslednji slučaj Beograđanina koji je promenio nekoliko adresa dok njegovoj jednogodišnjoj bebi nisu izvađeni krpelji, opomena je srpskom zdravstvu koje se ovim slučajem oglasilo. Ministarstvo zdravlja u saradnji sa Sekretarijatom za zdravstvo grada Beograda pokrenulo disciplinske mere protiv odgovornih za neadekvatno pružanje pomoći u proteklom periodu. Istovremeno svim ustanovama primarne zdravstvene zaštite i odgovarajućim ustanovama višeg ranga je ponovljen dopis sa merama o postupanju u slučaju uboda krpelja i sa jasnim instrukcijama da niko ko se javi sa ujedom krpelja ne sme biti vraćen. Kako se i vama ne bi dogodio slučaj sličan ovome, izbegavajte boravak u visokoj travi, koristite odeću sa dugim rukavima i nogavicama i detaljno pregledajte svoje dete posle boravka u prirodi.